Sa nama je Predrag Čudić, povodom svoje nove knjige, koja je izašla 2021. godine, Zemlja Nemanjića ili Društvo sa neograničenom neodgovornošću. O ovoj knjizi govorit će, osim autora, urednik izdanja, Vlada Arsenić iz Kikinde i, odnosno Zrenjanina. Hvala, iz Zrenjanina, da. Zrenjanin i Danica Vukićević, pesnikinja i autorka, koja je sa Predragom Čudićem napravila 2008. godine jedan intervju za jedan knjižani časopis i on se našao unutar korice ove knjige. Molila bih jedan topao aplauz dobrodošlice i za Predraga, i za Vladu, i za Danicu. Hvala na toplom aplauzu. Ovo je knjiga eseja, u stvari ličnog mišljenja iz 2012. 2013. 2014. Zatim se jedne tribine koje su pre svega satiričnog karaktera. Na koricama, poslednjim, ove knjige piše: satira je goli realizam, ja sam realista. Pa bih za početak pitala Predraga Čudića kako mi ove tekstove koji su objavljeni pre 8, 10, 12 godina čitamo danas, meni je u jednom trenutku zaličilo kao da su oni pisani juče za današnji dob. Pa vidite, ja kad sam prošto ponovo to posle ne znam koliko godina i meni je to isto ličilo da sam juče napisao, pa sam onda rekao sebi, a i nekim svojim prijateljima, pa daj to da objavimo ako je toliko to juče napisano. Ako se ništa nije promenilo. I onda su, recimo, Vlada je to prihvatio i ja sam namerno tu stavio sve ove 10 tekst pojavio prvi put i kada i izgleda ili se vreme okamenilo ili se ništa ne menja, možda smo ušli u neku metafizičku fazu življenja, ili je to samo jedna lokacija na planeti koja je ušla u tu fazu, a to je naša ovde, mi sa našom okolinom, ili je to neka varka i opsena, možda je hipnoza. Tako da ćemo videti šta je istina, šta je laž. Meni se činilo da ima dosta istine, pa hajde, kažem, može se sve neko polakomiti na istinu. Jer ljudi se obično lako mi nalaži, ali možda će neko, ko zna. Ja sam i optimista i pesimista u isto vreme. Ako se polako mi na istinu, teško nama. Ako se polako me, još gore. Da. Danica vas je pitala u intervju, ali evo, meni je to jako dragoceno pitanje i vi ste rekli, žanr bira pisca, a nisam ja birao žanr. I to važi za svakoga ko gleda i sluša. Ja možemo da čujemo otkuda to satira kao nešto što vama kao autoru prosto izmiče kontroli. U pozitivnom smislu, naravno. Pa, meni se čini moj čovjek kad godinama čita, ja sam volao da čitam još kad sam bio dečak u stripova, pa bio sam najvredniji član Senčanske biblioteke, a posle sam bio manje vredan član biblioteke grada Beograda gde sam radio. Tu sam bio malo vredan, nisam dolazio na vreme na posao, zamerali su mi šefu i posle sam ja postao šef, pa sam onda mojim ljudima, jedan od njih je bio i Vlada, dao apsolutnu slobodu koliko je to moguće,
I oni su me posle zapamtili kao jednog od najboljih šefova. Naučili ste nas bibliotekarstvo. Slobodna deca sa Merhila. Oni su radili što su hteli i pitali su me šta da radimo, šefe, šta da radimo. Bilo je 12-13 pripravnika u isto vreme u jednom odeljenju gde su radile 4 koleginice i ja. I stvarno je bio problem šta da radim. Ja sam vam rekao, znate šta, pošto ćete raditi u biblioteci, čitajte. Oni počeli da čitaju vredno nekoliko dana i kažu, jao, pa to je naporno. To je naporno čitati. I sve su manje čitali. Neki su čitali, ali retki. Vlada je bio redak. Dobro. Ovo pitanje je za vas, ali može da se slobodno uključi i Vlada. Malo je neobična biografija kada se otvori prva korica ove knjige, gde piše rođen sam 4. augusta 1943. u Risanskoj 4. u Berzi Rada, u nastojničkom stanu nedaleko od Palate Pravde, koja je u mom književnom životu bila bitna adresa i simbol. Neću nastaviti dalje, jer... Berzino dete. Da. Pa da, ja sam, po rečima mog oca, projektovan u Zagrebu, a rođen sam u Beogradu. Među vremenom smo bili izbegli se. I onda, moj otac je bio radio na željeznici, hrvatskim željeznicama. Međutim, kad smo došli ovde, ja sam već od prvog razda počeo da grešim, pišući zadatke, ja sam pisao željeznica, učiteljica mi je to precrtavala crvenom olovkom. Ja sam napisao željezničar, ona je to lj podvukla 3 puta. A nije mi nikad objasnila da u hrvatskoj varijanti imam pravo na to, da to nije greška. To mi niko nije znao objasniti. I jako sam patio zbog toga. Mislio sam da sam ovako... nešto nije normalno. A moji su bili i Jekavci i Jekavci. Oni su se dugo prilagođavali govoru u Srbiji i ja sam takođe s njima preboleo sve te bolesti, samo što su oni bili odrasli ljudi, formirani ljudi i teško su to mogli da izbace iz sebe, a ja sam morao da to naučim. Morao sam da naučim, ali znam i one varijante. I mislim da mi je to onako jedna rezervna, dobra rezerva za budućnost. E, kako, zašto sam, i stvarno sam rođen u Risanskoj, u Berzi Rada, jer je tata posle željeznice gde je propao načisto fizički, za vreme rata to je bio haos, loši raspored, on je bio mašinovođa. Jednog dana kad se vratio, vozeći 7 dana je vozio u avgustu lokomotivu od Niša, ovam, onam, po celoj Srbiji, razvozio neke terete i to po naređenju časovih, časovnih. Onda je sa ciplama skinuo i kožu i čarape i sve. I rekao je da više neće da ide na službu. Onda je našao u Berzi Rada, pošto je bio majstor mašin bravar, našao je posao, to valjda bilo pred zimu, i tu se zaposlio. Održavao je zgradu, održavao je kotlove, to. A ja sam tu rođen i zvali su me Berzino dete. Pored toga su izgradili Palatu Pravde i čim su izgradili, ja sam... Čekala ti. Ja sam, zakačila me. Ta pravda. Imao sam te neke probleme i onda su me sve živo što su mogli uradili su i sa radio su mi nešto ukinule emisije Dobro jutro deco i ovo ono. Bilo mi je vrlo teško, ali sam se javio spasiocu iz Zagreba, Goranu Babiću, mom prijatelju, i on je rekao dođi, ukinuli su mu jednu rubriku Život bez muke u književnoj reči. A Goran je rekao, dođi, neću cenzuricati, nego neću ni čitati, sa svim greškama ću ti objavljivati. I ja sam nagomio grešaka i grešaka tu, ne ispaljajući.
svoje tekstove, me mrzilo da ispravljam, ali gore je korektno, što je najvažnije, nije bilo greške u isplati. Redovno sam dobio honorare i zahvalan sam mu, evo. Do dana današnjeg. Do dana današnjeg i kad se sretnemo sledeći put, ja ću ti reći hvala. Znaš ko je još iz železničarske familije? Kome je tata kao tebi bio železničar? Mislim... Kome si čovjek Vojislav Šešelj? Ja. Ne, ne, ja znam i onoga Mirića, Voju Mirića, i on je bio željezničar, otac mu bio. Pa pola Ličana je bilo na željeznici, a Šešelj nije, on je Hercegovac. Ne pripada on našem. Ali znaš šta je on bio, ako ćemo to? On je bio vaktar, znaš šta je vaktar? On je što premešta skretnicu, a moj otac je bio vrhunski ovaj mašinovođa, međunarodni, vozio u Trst, vozio u filmu. Od onda je Trst naš. Da. Iz zemlje Nemanjića ili društva sa neograničenom odgovornošću govori o važnim stvarima za sve nas ovde. Dotiče se tema sreće, kraja istorije, pravog puta istorije sa primjerom Nemačke, govori o cenzuri, o knjižnim glasilima koje više ne postoje. Pominju se i neki listovi koji još uvek postoje, ali ja bih izdvojila jedan tekst o likovnom umetniku Radomiru Reljiću, koji je rođen u Skoplju, povodom njegovih retrospektivnih izložbi u Beogradu tokom 90-ih godina. To je na akademiji bilo. To je bilo na akademiji, ta velika izložba. Ja sam to napisao za Radio France International i tad sam, i tada sam, u to vreme sam tamo, zahvaljujući Frani Cetiniću, bio saradnik jedno dosta dugo vreme i to mi je jedan od dražih tekstova iz tog perioda, jer je Reljić bio magičan slikar, znate, on je imao problema sa, kao Tubus Lutrak i šta ja znam, kao neki drugi veliki slikari, fizički, ali je to meni delovalo, i to sam napisao, da su to metafizički rebusi. To sve što je napravio, to su neki rebusi pomalo, naivni, pomalo, kako bi se rekli, kao da je dete radilo u konačnoj izradi tih njegovih slika, ali tu je bilo nečega što se meni jako dopalo i što mislim da je vredno pažnje. I zato sam to, a to naprotiv, ja sam na početku rekao da se u Beogradu ništa ne događa osim te izložbe. To je bilo najcrnije neko vreme. Osim toga je Radomir Reljić svetionik našu. Zaboravio sam tačno detalje, ali sam rekao da u tom Beogradu pepljasto sivom denio, što, kako beše, denik kreć malter ne vezuje, to ostani sa više stanisavljaju sa stih. Desila se ta je to izložba. I, mislim, ja nisam nikakav stručnjak i ne pišem likovnu kritiku. Ali to sam napisao i ne stidim se. Dobro. Ova knjiga, između ostalog, posvećena je i velikim pesnicima, vašim prijateljima. Da. Jedan od njih je večera sa nama, Ibrahim Hadžić. Da. Ostali nisu među nama, to su Milan Nikšić. Naravno. Miodrag Miša Stanisavljević. I spomenula bih Ferenca Fehera, mađarskog pesnika, koji ima svoju bistu u gradu Novom Sadu. Ako možemo da čujemo ukratko zašto ovaj izbor i zašto o priči kada se spominju
pojedini nabrojeni vestici, važna sintagma ukriti vestika. A, to je izum profesora, loših profesora, ukriti pesnika, znate, ove, ali prvo, znate, mnogo je teško pisati o živim pesmima, a pogotovo pesnicima, a pogotovo pesmima koji su vam prijatelji. Ako ima šta da se kaže, vrlo je lako to reći, vrlo lako. Kad je reč o Feheru, ja sam dobio od mađarske, taj izdavačke kuće, Marko, kako se zove? Forum. Foruma. Ovaj, taj posao, ugovor smo napravili, ja sam ga prevodio, ja sam napravio veliki jedan izbor iz njega. Međutim, na nesreću, on je umro i onda je to sve nešto stalo, nikako nije išlo. Ovaj, a ja sam završio, imao taj, gotova je knjiga bila i dosta je velika, izbor veliki koji je napravio ovaj, ja mađarski profesor, opet sam zaboravio Marko Kavu, Imre Bori, ovaj, i kad sam već to sve uradio, zamolio sam Vladu, bio u Zrenjaninu u biblioteci, imali su izdavačku delatnost, da pogleda da bi to moglo da izađe i on je to objavio. I drago mi da se pojavila ta knjiga. Koliko god da je to sad po strani, ona ima neverovatne etnografske vrednosti. Jer taj život koji on opisuje je potpuno zaboravljen. Život vojvođanskih seljaka, bezemljaša, ovih, onih. A to je, ovaj, on napravio poeziju od toga. Ovaj, i ja ne mislim da sam gubio vreme, a s druge strane mi je pomogao, jer to je knjiga od 300 i nešto strana, pomogao mi je da izoštrim svoju ličnu versifikaciju. Ali u jednom trenutku, kad vi prevodite mnogo, onda primetite da trošite svoje rime, da trošite sebe dajući i drugome. I tu sam negde stao i završio s tim velikim prevodačkim ozbiljnim poslovima. Ponekad nešto sam s ruskog prevodio što mi se svidilo i što je uspelo. Jer kvintesencija poezije je to da je poezija ono što se gubi u prevodu. To nema Boga, to se ne može. Prava poezija, ona najbolja u poeziji se ne može prevesti. Dobro. I to sam ja uveren i onda vam se uvek čini da radite nešto onako, polovično. Meni je bio zanimljiv detalj iz tog kratkog esejama Ferencu Feheru Deda sa jabukom. A, to, da. Kada ste išli u Budimpešt? Jeste, to je bilo divno. Ali ja, ovaj, to je bilo prvo, ta jabuka je bila fascinantna, valjda je bila jesen, Nadijevi dani, i išla jedna grupa pesnika. Jedan je bio Risto Jačev iz Makedonije, pa onda bio jedan Bosanac koji se zvao kao onaj pevač, nešto smešan, neki mladi Bosanac, kao čuveni pevač, Bilkić. Nedeljko Bilkić. Da, ali on je bio isto Nedeljko, valjda Bilkić, i ja sam mislio da su poslali njega, ali on je bio mlad. I ovaj, tako bilo je jedno šareno društvo, Feher je ušao u Novom Sadu i izvadio je posle izvjesnog vremena, ne znam kada, da li na mađarskoj teritoriji ili na vojvođanskoj, izvadio jednu ogromnu jabuku crvenu, ne znam, popet gajim jabuke, ne znam koja je sorta bila. Ogromna. I onu mađarsku bičku, nož, onaj koji se rasklapa i počeo je da je seče na onoliko koliko nas je bilo, ne znam, 6 delova i svakom ponudio da uzme po jedan deo i mi smo uzeli tu jabuku i to je meni bilo jako simbolično i ovaj, to sam i napisao. Dobro. Meni je zanimljiv dizajn korica ove knjige. To su male kocke u tri boje, crvena, plava, bela, a poslednja korica, odnosno zadnja slozica, sadrži samo jednu crvenu, ne mogu da kažem kocku, ali kvadrat, i
crvenog kvadrata su beli i plavi. Šta nam govori dizajn ovih borica i kako je došlo do toga da Partizanska knjiga objavi ove tekstove uz intervju Danice Vukićević iz 2008. godine, gde ona između ostalog i postavlja pitanje o književnim nagradama ovdašnjim. O dizajnu ne mogu puno da govorim, ali pošto ja nisam dizajner, dizajn naših korica ovih i prethodnih predragove knjige radila Sonja Janković, ali ono što ja znam i šta, o čemu smo sa njom i ja razgovarali pre nego što je urađena prethodna knjiga, je bilo zapravo reminiscencija na Mašićeva izdanja. I to je, zato su ti kvadrati na prethodnoj predragovoj knjizi koji je izašla u Partizanskoj knjizi, ali materijalisti i malograđanski ep, odnosno malograđanski ep / materijalisti. A ova, kad smo se predragi, ja mislim, nismo se ni dogovorili, samo nisam rekao, ja imam rukopis, sam rekao, samo šaljite. Za ovu, kad smo radili ovu knjigu, onda sam ja Sonji predložio da napravimo ovako, ali smo te kocke, kao što možete da vidite, one nisu, kao kažem, kako su u ovoj prethodnoj knjizi koja je crno-crvena, na istoj ovoj osnovi koja je, da kažemo, svetlo-siva, te kocke su pod pravim uglovima, ali stoje jedna u odnosu na drugo, a ove kockice su malo, odnosno kvadratići su malo, kao u šrek, što bi se reklo, zato što je zemlja Nemanjića, takva kakva jeste, pa i nije baš pod pravim uglom, definitivno, a i ove boje simbolišu zastavu te iste zemlje Nemanjića, o kojoj je uglavnom reč u ovoj knjizi. Tako da, to je, ako ja mogu da tumačim, mislim, nisam, kažem, Sonja Janković, Filipović, već sam Vladimir Arsenić. Što se tiče saradnje Predraga Čudića i mene, ona je počela kad sam ja bio, ne znam kako bih rekao, ali ja sam bio učenik kod Predraga, šegrt književni i svaki drugi, bibliotekarski, i tamo sam upoznao ovde mnogi ovde prisutne ljude i velika mi je čast što sam imao to iskustvo, i od onda kad god ja imam priliku neke Predragove tekstove da objavim, ja to radim s velikim zadovoljstvom. Dakle, kao što je Ferenc Feher izašao u izdavačkoj produkciji Gradske narodne biblioteke Žarko Zrenjanin, gde sam ja formalno zaposlen, tako su i malograđanski ep i materijalisti i sada i zemlje Nemanjići izašli u Partizanskoj knjizi i sve što Predrag bude nadalje pisao, a pošto je mlad perspektivan pisac, mi očekujemo bar još 2-3 velika dela izaći u Partizanskoj knjizi. Mislim, nema tu neke filozofije iza toga, nema nikakve uidurme i zavere. Mislim, možda ta neka lička veza, ali to sad nije ni toliko bitno. Nestane. Veze ostala lika na stavu. Ličko-banijska veza. I željezničarska, pošto sam i ja isto iz željezničarske familije. Željezo je to. To je sve željezo. Sve to željezo. Mramor, kamen i željezo. Željezo pa to. Danas je prvi jun. A ovde u ovoj knjizi je tekst koji je objavljen 1. juna 2014. godine, gde se spominje zapravo skok tigra, ali s druge strane i obećana budućnost. Pa ja bih volila da mi čujemo deo tog teksta, a početak tog odlomka glasi: države nekad žive od prošlosti, a nekad od budućnosti. No, više bi prvi on imao ja. Da. Nisam razumeo šta je problem. Point. Da pročitamo. Da ne pročitam, pa Danica, jel? Ko hoće. Ja ne znam da čitam. Želimo da čitamo, ne znam. Ja sam našao 1. jun, ima još jedan tekst. Ne, evo Danica, ovo. Noć srpske kulture. Ovo. Država nekad živa. Pazi.
Države nekad žive od prošlosti, a nekad od budućnosti, samo one odabrane, naročite i dosadne, žive i biju svakodnevne bitke probitka, žive svoju istoriju tu gde su u savremenosti, kao da je to njihova savremenost. One ne propagiraju svoje mladeži, svoju slavnu, a tragičnu istoriju. Jer zamislite, sa današnje tačke gledišta i najveći zločinci kao Napoleon ili Hitler su tragične ličnosti svoje nacionalne istorije. Te se spremaju da kroču mitologiju poput Aleksandra Makedonskog. A one, te sretne države, žive od samog dobro organizovanog života, pa je njihov život bolji od života bliskih suseda, opštenarodna je pojava, mada kod njih i individualizam, egzistencijalizam ima sva prava. Ja ne mogu sačitati beskreno, to je da imate neku predstavu. Si htjela još nešto da poentiramo? Do tigra. Sve do tigra? Do dobro. Tigra. Pa ja mislim da jeste. Negdje u Bengalu otprilike. Znači, država koja svoju sreću zbog nepravdi prošlosti traže lažnim projekcijama prošlosti i svoju svetlu budućnost, kao u kraljevini Lažni Paždi, gde samo futur i njegovo večito i nepromenljivo metafizičko biće imaju ograničen rok trajanja, vladaoci se menjaju, sazrevaju i prezrevaju kao sezonsko voće i povrće, ali obećano zemlja budućnosti ostaje pusta, zemlja tlapnji i ono malo što se rode odlazi da traži sreću služeći druge majstore i velemajstore. Odlaze pametni, ostaju budale. Budale se nikada ne opamete, a pametni otupe, pateći samo od jedne neizlečive bolesti, Heimat Schmerza, odnosno nostalgije. Pečalba, ja ti ga pregolem. Malo sme. Obećana budućnost, dalje čitam. Do tigra. Obećana budućnost, da. Obećana budućnost koju su vam naši prethodnici obećali, kažu, nije uhvaćena za rep samo zato što su nas besramno lagali, nisu je imali ni na vidiku. Mi je već imamo na nišanu i obećavamo vam. Biće gaće, ali ne znamo kad će, što bi rekla Lale, vajkadašnji Sankiloti. Ako je život opšte narodna pojava, zašto se taj život statistički gledano od naroda do naroda toliko razlikuje? Jedni su još uvek Sankiloti, a sve socijalne revolucije su odavno prošle. Jeste li možda videli Engleza u Londonu kako radi poslove Indusa i Pakistanaca? Radili Francuzi ili Arapi prljave poslove u Parizu? Ko čisti onako lepe i uređene bečke ulice? I onda, gde je naš život i naše biće naroda? Gde je naše tu biće i naš egzistencijalizam? U turbo folk kulturi. Iz kog kulturnog budžaka Evrope se sprema za veliki skok tigra? Stigli smo na tigra. Da. Konačno tigra. Ali što je sve okej. Okay. Hvala ti. Molim, drugi put. A što je palo? Zašto je važan meni između ostalog ovaj deo, znači tačno objavljen 1. juna 2014. godine, zato što u raznim tekstovima ovde pretežno spominjete u našem kulturnom sistemu ono što referiše na kič, što referiše na trenutnu modu, na ono što je in, na ono što je zapravo trenutak. Pa jeste, to je najlakši i najbezazleniji pristup svemu. Znate. Gde svi Turci tu i mali muja? Prosto tako to ide. Lepe se na loše knjige, na lošu muziku, na loše slikarstvo. Tu nema pomoći. Nema pomoći. Umetnost je stvar, slobodan sam reći, elite. Plemstvo je, recimo, u Rusiji stvorilo najveću književnost, koja se stvorila u Rusiji. I posle ono što se u revoluciji događalo, to su ostaci plemstva u intelektualcima, deci plemića, intelektualaca, vrhunskih i tako dalje. Ne može.
Ne može proletarijat ništa da stvori u umetnosti. Neki se neće složiti sa mnom, Maksim Gorki, Mati, ovo, ono, to je propaganda. U nekom kontekstu vi spominjete i autore koji su na margini. I to svesno... Na margini su svi što vrede. Na margini su svi što vrede. Odnosno, većina ljudi što vredi u ovoj, ovoj umetnosti. Književnosti našoj. Ja mogu odgovorno da kažem na, na, u književnosti. Na margini su. Da to ima veze možda sa... Ne treba država da diktira umetničke ovaj, vrednosti, da stvara lestvice i tako dalje. Ali ih stvaraju. Oni imaju spiskove pisaca za lektiru školsku. Oni koji su pedagoški, poučni, koji ne kvare omladinu. A u biti književnost je sasvim nešto suprotno. Zašto je Platon kvario omladinu? Zašto? Prvi veliki duh u istoriji sveta, on je osuđen na smrt zato što kvario omladinu. Ja ne vidim šta je to on mogao i gde je kvario omladinu. Bar ono što je Platon, ovaj, Platon Sokrat, gde je ovaj, ono što je Platon zapisao, to se nigde ne vidi da je Sokrat kvario omladinu. Tako je to. Šta da radimo? Spomenuli ste malo pre biblioteke, a ja ovde u kratkom vašem životopisu da. Nalazim jedan paradoks. Osvet da ste u biblioteci videli mnoge nepotrebne knjige. Da ne parafraziram, nego najveći deo beskrajnog radnog veka proveo u biblioteci grada Beograda, vidio u svojim očima desetini hiljada nepotrebnih knjiga. E pa, pošto i urednik ovog izdanja radi... Ali niste nastavili? Nisam, pa... E pa, trebalo nastaviti i tom, jer rešio sam da tom ovaj, broju dodam i nekoliko svojih. Je li tako? Jeste. Pa nije to povredi osjećanja. Živim u blizine, da, izvinjavam se, dodala sam to beskrajnom nizu 15 knjiga poezije, proze, poezije za decu. I onda... Da nepravde ne, bilo ne bi što kaže. Što kaže Vrabas, da nepravde bilo ne bi srno, zrno meni, zrno tebi. Danica i Vlada, zašto je bitno što su Danićina pitanja ovde uokvirila umesto pogovora ovu knjigu? Pa evo ja mislim, zašto je bitno? Zato što su odlična pitanja, odlična intervju, nije to ništa sporno. Mislim, mi u svakoj knjizi, partizanska knjiga ima običaj da napiše pogovor. Pišemo ga najčešće Srđan i ja ili Srđan ili ja. A ovog puta smo imali savršen pogovor Daničin i Predragov u formi razgovora koji je obeležio sva ona bitna mesta koja bismo i mi ponavljali kao neki pačići bez smisla, zašto bi radili nešto što je već neko uradio savršeno. To je uradila Danica i Predrag, zajedno su napravili taj divan tekst koji smo mi s velikim zadovoljstvom onda uneli u knjigu, a i on se i zove umesto pogovora, tako da nije bilo potrebe da mi pišemo neki dodatni pogovor. Tako da ja se zahvaljam Danici i zahvaljam se Predragu, ali mislim, to se valjda i podrazumeva zato što smo, kažem, taj tekst već ubacili. Pa ne, to je prošlo vreme, taj intervju odležao i kad sam ga pročitao video sam ništa bolje ne bi moglo da se tu stavi kao pogovor. Jer je to suma, ono što je Danica napravila sa pitanjima šta je prošla kroz sve, ono što sam radio, to je neka suma toga i šta ima tu. Mislim, vreme je da se počinje pakovati stvari, koferi. Danica, intervju se otvara opštom bolnicom, znači poetskom knjigom, ako se ne varam drugom po redu, Predraga Čudića, i meni se to dopada, jer to je negdje i uvod u smatranje, da, njegovog poetskog izraza, ali... bitna stavka, bitno pitanje je to da je zapravo sarkazam, odnosno
karakteristike sarkastičnog teksta, nešto je svojstveno Čudiću kao autoru. Pa bih malo da čujem... Kao tom stilu? Da, pa ne, ne bih rekla sarkazom. Nego... Poeziju, znači, ne, neovisno o ovim tekstovima koji se odnose na ovu knjigu iz zemlje Nemanjića. Osim toga, i po predlogovom izboru mi ovdje imamo razne divne stihove. I Ibrahima Hadžića, i Milana Milišića, i Stanisavljevića. I raznih drugih. Niko je njavog. Pa ne znam što da kažem na to. Pošto Predrag ima jedan zaokružen opus, što ne znači da je stao, pisaće još, mlad je, i sve što je on napisao do sad ima neku zajedničku crtu, a to je ima visoku literarnu vrednost. Znači, on je jedan ozbiljan pisac, prvo to. Onda on ima fantastičan ukus književni. I kada on uzme da demontira, inače tu je veoma, veoma zabavan i smatram to velikim doprinosom njegovim, kada uzme da demontira primenjenu poeziju, čak je napisao čitavu knjigu o delu jednog pesnika, a ovde u ovoj knjizi ima analiza dva. Pa, ima treći. Jest. A ovde je analiza ozbiljna jedne religiozne pesme, jednog religioznog stvaraoca, i kada on uzme da, da demontira tu primenjenu poeziju, ta poezija o kojoj možemo da mislimo bilo šta, na primjer, eto, ovi koji vole, obožavaju, padaju u trans, neko se smeje, toj poezija misli da je loša. Međutim, kada Predrag uzme da rasklapa tu poeziju, dobiješ neverovatan rezultat. To je tako nešto. I on se i tu igra, i zeza, i svašta ima. Međutim, sve što on piše je veoma precizno. On je jedan tačan pisac, baš tačan. Znači, ima veoma precizne, tačne observacije koje deluju onako čak i jednostavno. On mnogo nekiti. Međutim, kada demontira poeziju tih nekoliko pesnika na koje se natovrzao, a ovde je, ne, je fantastična analiza, građa je fantastična, i taj rezultat je prosto neverovatno. To je rableovsko, pa to je potpuno, to je veoma zanimljivo, i ta poezija, kako god da je mi percipiramo, bilo ozbiljno, bilo ne, ona dobija nešto sasvim novi kvalitet i kao da stvori jedno novo delo. Znači, na ruševinama demontirane poezije, on je stvorio nešto opako. Znači, meni je to prvo ekstremno je smešno, zabavno je, ima puno jezičke igre, ali opet, znači, što god da napiše, što god da kaže, sve ima literarnu vrednost. I ja smatram da je to ključna stvar oko Predragovog stvaralaštva. Njegovo delo, znači, sve što je pisao i za decu, drame, sve živo, sve ima visoku literarnu vrednost i ima literarnost. Ja mislim da srpska književnost kuburi sa literarnošću, a on je jedan od retkih, ja ga zato i volim, i privatno i književno, kao osobu koja ima visoku literarnost u svom delu. I on inače ovde barata, evo, ako ćemo pričati o ovoj knjizi, moglo bi se reći da on, kad nešto sam razmišljala šta bi se moglo da kaže, ima svašta, nešto mi je kliknulo danas, kažem, pa to je kao Česlav Miloš, to je naš Česlav Miloš. Međutim, nikada niko ne bi rekao ovde da si ti naš Česlav Miloš. Česlav Miloš je pisao. Pa ne, nisam ja odušnjen Česlav. Ne, ne, da li je on sad fantastičan pisac, gledaj. Ne, on je površan pisac. Dobro, ajde. Ali Česlav Miloš, pričamo ne, o temi. Ima, ona šala mu je dobra, jel se šala? Da, ima razne, ne, knjige nije dobra. Šala, to je Kundera. Kundera. Znači sad si totalno si ga... Jao, izvinite, Kunderu sam ja, Česlav Miloš je nešto drugo. Česlav Miloš je super pisac. Nešto drugo, da. I dala sam ti kompliment. A ne, duhovit. Pa nije, ozbiljan. Mnogo je ozbiljan. Jest. I sad, ja nešto mi pao napravit, ima još jedna stvar koja ima veze sa Česlavom, a to je, on se bavi zarobljenim umom. Ti se takođe baviš zarobljenim umom. Da.
Zar ne? Čitao sam ja, da, čitao sam znači, nad zalivom San Francisco i šta znam. Znam, dobio sam temperaturu od... Preterivanja. Ovog uvaženog skupa. Moram malo da se rasladim vodom. Gori mi glava, pa sam pobrkao Česlava Miloša, ali oni su... I Kundera, ovaj je Poljak, pa ovaj je Čeh, nemoj vesno. Još samo da sam onog Vojinovića stavio Može. Tu. Ovaj, što da ne? I sve slovenski svet. To. bi se skupio. Dobro, sve ja ističem literarnost, ističem preciznost, i ističem tačnost uvida. Sad, baš u smislu, ta se kategorija izgubila i ta priča o istini, pošto mi živimo oko Bajagi u post istini, ja smatram da je post, pitanje istine ekstremno važno i da postoje društvo. Pa da, sve je post, umrlo. Ma ne, mi priču. Ne, ništa od toga ne. Post. E onda mi se sviđaju veoma... To je sve crkvenjački. Post, jest, veliki post, ali beli post. Mrs. Ne, nego ono, kako se zove, trapave sedmice. Trapave sedmice. Bela sedmica. Ovo post je u vezi sa trapavim, sa trapavim izrazima. Trapave sedmice. Trapave sedmice i post, to je jedno isto. Jeste. Post moderna, post istina, post, ma daj. Dajte, ljudi, stanite. Ima još jedna stvar, znači, pošto ne može mi sad tu da pripričamo, vi ćete čitati, to je ekstremno zanimljivo štivo i nije izgubilo na aktuelnosti, nažalost. Da. Apsolutno. Doživjela sam nešto slično, Ljiljana Đurđić je pisala isto svoje kolumne i ja sam, ne znam, pre neko vremena uzela, čitam ono Udri kravicu i došlo mi da isečem vene. Ništa se nije promenilo. Znači, sve isto. Čak i ličnosti, kao i kod tebe. Znači, mislili smo jednog dana te ličnosti, ne da će umreti, nek su živi zdravi, ali kao... Metafizika. Ali isto. Da. Post metafizika. Aj, nema sad post, ja sam se šalila. Post metafizika. Ovako, ovde u ovoj knjizi ima jedan tekst koji se zove Poslednji tramvaj. Da. Taj tekst tu ne piše kad i gde je on objavljen, a objasnit ću zašto me zanima gde i kad je taj tekst objavljen. Naime, reč je o rukopisu objavljenog romana nakon tragične smrti Milana Milišića u Dubrovniku. To je radni naziv romana, što je Beogradska geopoetika uz podršku, pomoć, autorska prava Jelene Srpković, slikarke, udovice Milana Milišića, dozvolila da se u izvornom obliku objavi i ta knjiga je jedan jedini put predstavljena u celoj Srbiji. To je bilo ovde u ovoj zgradi, u ovom zdanju, ali u Prizrenju. Ne na prvom spratu gde se mi trenutno nalazimo. O toj knjizi pisao je za jednu dnevnu novinu i sad već pokojni Vlajčić, ali evo, ja vidim i ovaj tekst, a ne piše gde je tekst. Taj tekst sam ja napisao. To je tekst koji je bio prvi tekst povodom rukopisa, sa tim naslovom. Ali izdavač je intervenisao i tekst, prvo naslov nije takav u pogovoru, a drugo, izdavač je intervenisao iz nekih političkih razloga i tražio da izbacim neke rečenice. Ja taj tekst zapravo takav nisam nigde objavio. I ja sam zato to... Aha, ja sam znači, izbacio neke... Objavljeno po, kao pogovor, ali te rečenice izbačene nisu ušle u to, zato što je on rekao da se ne meša politika i literatura, da je to politika, što sam ja ubacio tu, ali ja sam te rečenice tu zadržao ili sam želeo. Dobro. Eto, to me je problem.
Taj roman je zapravo važan. Taj roman je izvrstan roman, da sam i napisao i rekao, to je odlična knjiga, genijalna knjiga. Da, iako nezavršen, važan je i pobudio ne je. Ne da nije završen, ima on svoju težinu i celinu, nego nezavršeni smo mi, publika. Mi smo nezavršeni. Mi smo nedorađena publika, mi smo publika na pola puta. Ne znaju šta će. Da li će trčati u manastir ili će trčati u literaturu. Manastir i literatura nije isto. To je druga stvar, pismenost crkvena. A druga je ovo što mi radimo. Vi na jednom mestu kažete, pa eto, možda bi bilo dobro Ministarstvo kulture i informisanja preimenovati u Ministarstvo za rodoljublje i kontrolu rađanja dece. Pa naravno, pa to bi bilo savršeno. Bilo bi dece. Znate. Naravno, kako je Ministarstvo kulture? Pre svega treba da imaš ministra za ministarstvo, jel? Trebalo bi da bude neko ministar. Da taj ministar ima neku kulturu, da mu se vidi kultura iz minulog rada i iz onog što planira i projektuje. Izvinite, bude glumac ministar kulture, pa bude neka islužena političarka, ministarka kulture, pa bude ne znam ko sve nije bio ministar kulture. Glumci. Onaj koji nema glumci, pa da, onaj drugi glumac bio. Dva glumca su bila. Dva glumca, interpretatora, koji ne znaju ništa osim tuđih tekstova. Dobro, ali glume zanat. Ja sam jednog upoznao kao... Koliko glume je zanat? Jeste interpretativni. Da. Imam glumci, neki mogu da glume savršenog ministra kulture. Ja vam kažem, ja sam gledao Svetozara ovoga iz ateljeja. On je tako dobro izgledao kao direktor pozorišta. Da to ne može se zamisliti. Otlično. Znaju. Pa zna da se ima izraz. Da. Ima kako, svakoj sceni treba da se reši, on ima izraz. Kad je reč o novcu, kad je reč o kulisama, on namesti lice. A Lečić nije znao da bude ministar kulture, jer on... Ovaj drugi je znao, ima neke tompuse. Bio previše lep. Ne, ba nije on i ružan. Ma, mislim. Dobro. Ja bih volila... Nećemo da govaram, jel? Ne. Ja bih volila nekoliko kratkih stihova da čujemo iz ove knjige sada. Po izboru Daničinom ili... Po tome naći sad ja kao čitam od celo veče. Pa nema tu... Ja, hoćemo. Ima jedna, ona duža, ona... A ko je, šta? Pa stihovi, pa evo stihova. Pečurka. Pa to je Ibrahim. Ibrahim. A, mislite Stani. A, Ibrahima. A, pa dobro, može. I htjela sam da kad već spominjamo Ibrahima i Prijatelje mrtve i žive, ovde ima jedan divan tekst o Ibrahimu, to je kao neka sonatina i to je meni tako dirljivo o vašem prijateljstvu i... Pa reci, ja sam zaboravio. Ne, predivan je tekst koji je omaž prijateljstvu. A reci mi koji da ga i ja pročitam. Da je. Po Bogu. Tu je sve o Ibrahimu, o vašoj vezi, o njegovim stihovima. Ne, pa dobro. Poezija kao prirodna pojava. To je taj tekst o Ibrahimu. Aha, znam to, ali to ti kao što je natina neka, ja sam mislim da ima... Ma ne, ja neću to da čitam, ne pada mi na pamet, nego me pita čovjek. Ne treba da čitamo ništa, mislim. Ne, pitao me šta je to. Nek narod koji hoće da čita. Da, neka ljudi čitaju. U knjigu i lepo čita. Jeste, ima svega. To može na ulici, jedna. Da, ne, pa ja ne znam, pa... Može, evo, bolje je neku pesmu Ibrahimu pročitati. Pa to je, zato kažem, ovo su Ibrahimu pesmi. Ovo što sam ja izabrao, to su mu najbolje. Jeste. Izvini. Ovo ti je poslednje kudu. Raskidate, sad raskidate. Ne znam, ni gde sam stavio. Pa je, pa vidiš da ošto i ne znaš za to. Ma znam, pa joj Bože. Nego znaš to. Evo. Meni se dopada proplansaj u tom tekstu. Meni kaže, to su divni proplansaj. Pa nije divan, mislim, ovo što je lep tekst i o samom prijateljstvu i o poeziji.
baš je onako dobra je analiza. Dok Predrag nađe pečurku, ja ću pročitati stazu. Ajde, šumska staza vodi mi kroz šumu. Idem stazom kao laka sjenka, provođim se kroz mrak šumske katedrale. Dodiruju me pognute grane jela. Uz noge mi se pruža bagarno korjenje. Šta mi to sa neba kaže Corvus Corax? A šta na uho recituje bumbar? Kakvu mi to poruku na vrhu glave nosi šumska zmija? E, pošto smo na teritoriji šume, ja bih se molila... Našla ona pečurka. Pečurka? Da. Pročitam. Ali da se znate, to je Ibrahimova pesma. Da. Ibrahimova, tvoja pesma. Mnogo smo mu dali vremena, prosto. Da. Pečurka. Na izmaku ljeta godine ente, ubrah u šumi svoju posljednju pečurku i gledam nježne račaste listiće iz kojih se rasijeva sjeme života i gledam okamenjenu milionsku starost u njoj, formu koju je izabrala da opstane i pitam se u kojem li je pješčanom časovniku njeno vrijeme. Baš je lepo. Divne. Baš je lepo. Kažem ti ja. Da, ukazao si na vrednosti ovaj poezije. Ali jeste, mislim, kao kažem, bez Predraga... Ali stvarno, ljudi, strašno je teško pisati o nekome ko sedi tu. Da, istina. Ali hoću kažem da bez, kako kažem, to stavljanje u kontekst, to stavljanje u citat, je ali stvari, kao što je Danica lepo istakla, to je ta tačnost koju Predrag ima. Znači, to je to dovođenje stvari u fokus i kad im se treba podsmevati, kad ih treba naružiti kao što su zaslužili, mislim, radi se o Mati Bećkoviću i Dragano Jovanoviću Danilovu, mislim, da sad ne mislim, mislimo negde su neki, ono, nepoznati NN lica. Ja, pa dobro, neka, onda, aha, ali kada se radi, jeli, o Milanu, o Miši Stanisu, o Ibrahimu, jeli, to su stvari, kad se stave u kontekst, one dobiju potpuno drugu, da tako kažem, auru, ako smem tako možda da kažem. Možda istakneš. Tako je, zato što je to stavljanje u kontekst, to citiranje je, citiranje na pravo mesto i kako je, kažem, Danica rekla to je tačno, to je precizno i to je istinito, što je vrlo bitno za poeziju, mislim, posebno za Predragovu poeziju, jer Predragova poezija zapravo, Predrag je moralista, to je njegov ovaj glavni problem, on je nemoralni moralista. Na, nisam. Jeste, vi ste veliki moralista. Pitam ovaj, da. Jeste. Ali tražiš. Grdiš. Naravno. Ja sam potražio. To nećete naći, ali to je to drugo što ste, vi ste kao i svaki satiričar, vi ste moralista, vi ste neko ko želi da društvo bude bolje. Pa da, ukazuje na sve. Tako je. Apsolutno. Ok, ja sad na osnovu ovoga želim da postavim jedno pitanje. Znači, mi imamo naziv ovakav kakav je, a on je zapravo spoj naziva dva teksta. Da li to znači da su na neki način oni najubojitiji po pitanju kritike, satire, neki najvažniji? Zapravo skraćenica je DNN, društvo... Da, to postoji. Kako je to društvo? Znači... Evo, jel možemo da čujemo? A koga pitaš, Katarina? Spremne ga. Svima. Pa mislim, kao kažem, ima, jeli, fina zamka za sve one koji ne pročitaju pažljivo naslov, pomislim da je to neka patriotska poezija, jeli, jer mi smo svi, Bože moj, potekli od Nemanjića, što je naravno istorijska zabluda u kojoj ona zemlja živi. Da, ali jesmo zapravo potekli od Nemanjića i ostali smo Nemanjići za uvek, kako to Predrag lepo ističe, ukidajući ovim Nemanjićima to njihovo pseudo veliko slovo, jer mi smo zaista ti koji nemaju baš ništa. A što se tiče ubojitosti ovih tekstova, naravno da je svaki od njih ubojit na svoj način, ali mislim, bilo bi naivno i veliko pojednostavljenje reći da su ovi tekstovi ubojiti samo zato što su satira. Ne, nisu oni samo satira, oni su pre svega vrhunska književnost, pa tek onda i satira, i poezija, i sve drugo. Mislim, oni su
ja, tu zato što su, kako kaže, nisu mogli da budu drugačije napisani, nisu mogli da budu napisani ni u jednom drugom trenutku, nije mogao da ih napiše niko drugi nego Predrag Čudić. Znači, da, to je to. Dragoceno je za istoriju i jugoslovenske, ali i srpske sada književnosti, što se ovde spominju i neki knjižni časopis, odnosno glasila koje više ne postoje. Pa ne postoji više ni jedan knjižni časopis, mislim, Katarina, ono, nažalost, postoji samo, ako ćemo realno, postoji samo polja koje su, ono, eventualno da stoje, ono sve ostalo je mrtvo, mislim, a časopisi koji su značili, kad je Predrag u njima objavljivao, kad su oni bili na vrhuncu svoje moći, ali, ono, tokom 80-ih, 70-ih i 80-ih, onda su časopisi značili, onda je bilo bitno objaviti u Oku, bilo je bitno objaviti u knjižnoj reči, bilo je bitno objaviti u knjižnim novinama i tako dalje i tako dalje. Ne, nije Predragu svuda bilo dopušteno da objavljaju iz različitih, ono, proskribovan, pošto je bio proskribovan iz političkih okolnosti, ali tamo gde je objavljivo, to su bili događaji. Da. Mi čitamo ovde, moram to da ponovim, iako sam to na početku i rekla, znači ovde ima tragova i o cenzuri, o neobjavljivanju, ali isto tako i o zabrani izvođenja jednog pozorišnog komada. Na, mislim, izvinim se što sam sad uzemao, zove, da. Naravno da ima svega, mislim, ali kako kažem, to je, jeli, književna biografija Predraga Čurića koja je prošao kroz sve to, to je s jedne strane, s druge strane to je književna biografija svih onih, kako Predrag rekao, koji su na margini, to su svi oni koji su u ovoj književnosti nešto vredili ili vrede. Mislim, danas je to još radikalnije s obzirom na književnost per se na margini, ali ovaj, dok je književnost nešto značila, 70-ih, 80-ih, 60-ih, jeli, nakon 68. pa nadalje, ovaj, kad je on usvojila neki malo veći medijski prostor, mislim, ono što je vredilo bilo na margini. Na kraju krajeva cela generacija vidika, jeli, Predrag, Ibrahim, Milan, Miša Stanisavljević, mislim, oni su potpuno marginalizirani, oni su ključna generacija za formiranje sarme srpske poezije. Evo, Danica o tome može da kaže mnogo više od mene. Naravno, možeš, Danica, ako želiš, da ne bi ja pitala jedno pitanje koje je možda malo nezgodno. Nema nezgodnih pitanja. Jako je važno, pošto ima Čudić raznorodni opus, a ima jednu nit, a to je to kao potraga za istinom, a njegova istina je suočavanje sa sadašnjošću i sa političkim prilikama. I neobično je da je to prošlo vreme, evo to smo tri put ponovili, kao pa sve je u redu, ništa nije zastarelo. To nešto govori o njegovom daru i o situaciji. A mislim da je još, pošto je raznorodno njegovo delo i to što se on bavi satirom i to što je satira njega izabrala, kod nas se inače često satiru doživljavamo kao aforizme, kao nešto jeftino, da, kao neke, onako, to sam žela nešto prično, kažem. Međutim, biti satiričar je jedna veoma, veoma ozbiljna i veličanstvena stvar i njegova vrednost i sve što on kao donosi u svom delu, između ostalog, jeste taj ogromni satiričarski dar koji on ima. Pojma nema dakle mu, ali on ga zaista ima. A to je to, da određene stvari vidi na određeni način i on imenuje često onako kao dete, vrlo jednostavno, i onda ti odjednom vidiš, suočiš se sa istinom šta se dešava. Ima još jedna važna stvar koju bih volao da istaknem, a imala sam sličan doživljaj kad sam čitala Ibrahima u knjigu, opet ćemo ga pomenuti, to je knjiga Snova, gde on isto priča o svojim prijateljima, o raznim dogodovštinama u svetu sna. A to je zapravo jedna duboka čežnja za društvenim životom. I ja kod Predraga vidim, i to je za mene veoma, veoma važno i mislim da je to negdje veličanstveno, zapravo, pošto je lepo si rekao, Vladimir, da je on moralista, Predragova kritika, satira, ono što vidi, rasklapanje, odsustvo straha da se suočiš sa istinom i onim što vidiš, to je sve zapravo rade plemeniti ljudi. To je jedan najdublji, najplemenitiji poriv, da stvari budu, da ih imenujemo, da budu, da živimo u istini. A živjeti u istini znači živjeti dobro. I pošto živjeti dobro ne znači lagati. I onda cela ta igra sa pisanjem, sa životom književnim,
zapravo je to neka čežnja da mi živimo i kao pisci neki život. I ja sam, kad sam čitala Ibrahimovu knjigu, to mi je bilo nešto strašno dirljivo, ja sam osetila tu neku čežnju za književnim životom aktivnim. Znači, imaš pravo da ismevaš nekog na način na koji Predrag ismeva, koji je vrhunska literatura i sa znanjem. I eto, na primjer, Makron je doživao da ga ošamari neki čovjek i on je to preživao. Znači, dešavaju se razne stvari u javnosti, javnost treba da ima neki svoj život i agon, i bilo bi super da smo mi zdravo društvo, ovakav čovjek bi bio super, bilo bi nam fantastično. Ne na taj jeftin način, nego da živiš, da uopšte ne izlaziš bogatiji za nepravdu stalno i da ta margina, pošto smo mi već svi matori, meni dosadilo je da uopšte razmišljam o margini, uopšte me ne zanima. Sad sam skoro bila na nekom, svedočila sam nekom događaju književnom gde su tri osobe iz samog srca mainstreama pričao o sebi kao marginalcima. I ne možeš ti sad, ja sad dođeš i kažeš daj, nema da me zezaš, ti si. Ne, oni stvarno to misle. Znači, ta priča o margini, ne znam koliko je. Ovo je priča o literaturi i o književnosti, o ljubavi prema književnosti, o stvaranju prave književnosti. To je takođe važno. Predrag je pisac. Ono što on piše su književna dela. To su književno vredne stvari. I između ostalog, to što je on satiričan, ajde, okej, to mi je važno. Mislim, ali on je jedan vrhunski pisac i samo uživanje onome što on piše za mene pre svega ta neko ushićenje njegovom literaturom. Obaška što je to sve i smešno, ima jako mnogo elemenata i ja žalim što mi nismo društvo u kome bi taj agon bio nekako prirodniji, a ne sad kao šačica ljudi zna da on postoji, a ostali se prave da on ne postoji. Pa on postoje, mislim. Postoji njegovo delo koje će ostati. Evo, preživele su kolumne. To su kolumne, mislim, to su neke dnevne stvari. A one su preživele kao svoju, kao imaju književnu vrednost. I smatram da to... Ukinuti su časopisi, nema... Pa sad, dajte, ko je za to... Nema časopisa. Jako je važno što on kaže društvo sa neograničenom neodgovornošću. Inače, on, puno jednostavnih sintagmi i šaljivih, kod Predraga isto imaju duboku vrednost, mudre su, tako da neke njegove divne sintagme kao što je robno-grobna privreda, o srpstvu i čekištvu i tako dalje, puno stvari kažu, to je onako kao šaljivo, a u stvari robno-grobna privreda, pa mislim, fantastična sintagma. Tako da i ovo, sa neograničenom odgovornošću, mi smo svi odgovorni, što je naše društvo ovako. Ne mislim da su odgovorni samo ljudi koji su u vlasti i oni koji su na margini, svi su odgovorni. Tako da meni je sama poletnost njegovog kritičkog, satiričnog i ostalog šaljivog duha nešto vitalno i mislim da je važno da to postoji. Život i nam. Eto. Meni se mnogo dopada pesnički, odnosno poetski izbor Predraga Čudića ovde u ovoj knjizi. Ali moram da primetim da osim ruskih autorki on ne nekoliko, ne moram sada da ih pobrajam koje su u nekom tekstu, ovde nema ni jedne pesnikinje. Pa ako možemo samo da čujemo... Ne znam, na koji sad tekst mislite? Ja uopšte ne mogu da svetim za... Nego prosto nema ni jedne, znači, žene pesnikinje, da je, znači, ono u vrhu savremene poezije. Nisam ja nikakav. Da, nisam ni ja nikakav. Šta, kako da kažem, nemam nikakve predrasude da neke naše klasike smatram lošim pesnikinjama. Dobro. Kao što je Desanka Maksimović. Smatram jako lošim pesnikinjama. Grešiš, ali dobro. Grešim, ali šta da radim. Dobro, ali. Volim, mislim, da je Cvetajeva na ruskom jeziku i Ana Ahmatova i šta ja znam, da su to velike. Jeste, njih pominjete ovde u ovim tekstovima. Pa ne pominjem. Zapravo, Čudić pominje isto one pesnike koje voli Brodski. Da, to su isti. Pa Deštam i Cvetajeva, oni su za njega isto to. Pa ja znam te, pa naravno, verovatno imam, pa strašno mnogo pesnika ima.
A što ti je minimum? Čovjek se okrzli samo neke. Dobro, to znači da prosto... To ne znači ništa, to znači da samo, to samo znači da čovjek ne može da može da se okrzne tako kao što se okrznete od neče, ako posle brišete odelo, neko okrčeno, sveže. Ti si, Katarina, stvari impliciraš da se on ne bavi, uopšte ne pominje autorke, nego samo autor. Da, da sam šovinista. Pa, da, priznaj, ajde. Danice, ne vidim i sam. Pa ne, pa tako mi se čini, sad vidimo, neće ti odgovoriti. Ajde da raščistimo. Mislim da sam nema smisla. Lepo je rekao, treba da gledam, to ne znači ništa. Mislim da zaštujemo se na tome. Nemojte izvoditi iz toga nikakve zaključke, ajde da kažemo tako, što nisam pomenjao. Možda ću negde pomenjati, ko zna. Možda imam nešto samo o tome. Da, niko ne zna. Kad bude objavio. Dobro, okej. Samo o ženskoj poeziji. Okej. Čitite ovu knjigu, pogrešiti nećete. Hvala još jednom što ste bili večeras, dobra noć i dobro večer. Hvala. Ja velike plavu za predraga i manje. Što ti je plavu? Zato je plavu za predraga.